Sen de. Hajde da kažem ću, pitanja su odlična, odgovori nikakvi. Odgovor su bili smiješni, priča se pravila... Treba da se ja mešam u vezu. Uživajte u emisiji, samo kažem, ne treba ništa, ona se izvina, ne zbog ovdje, ona se izvina zbog sebe, tako je rekla. Zbog sebe, ne zbog mene. Zato što me psova, zna, ljudi boli kurac za mene. Okej, to je, ja se mi izviniti neću. I ona je mene ta svašta, izmislila je sve. Ja ne nisam izmislio ništa, sad bih opet rekao, otići ću, ko teže da vidim, nije da vidim nisu, pa zato što mi rekao, u oči gledaj, lađi kune se, ja znam što mi je rekla. Mi na to potvrdio 20 puta da kaže da je vina laži. Okej, neka bude da mi svi lažemo, da samo mi se kroz dobro istinu, nek je živ, ja želim sreću, zdravlje, da Bogu da bilo da je na svijetu. Ali džaba kreći, on ima problem, ne mora problem sa Bogom, samo on ima problem sa sobom. Ona mora riješiti svoj problem u svojoj glavi. Zašto vas ovdje rada? Razgovaro se sa njime i sinu, što razumiješ? I šta meni to znači? Šta ćeš sad to meni? Pa si me poslala da razgovaram sa njime. Pa šta menja to što si ti razgovarao s njim? Pa što si ti mene poslala da ja razgovaram sa njim? Pa da ne bi bio sam, eto. Pa dobro, eto, razgovarao sam. Sve se upredala, sve se upredala, i onda po 180 napada... Znači ti sve u redu. Dobro, šta si, evo, šta si razgovaraš, šta ćeš to da promeniš što ti razgovaraš, šta, evo, reci mi nešto što to ja ne može, ja može mislim, mene može ja da Ja mislim da ću ti pružiti još jednu priliku. Još jednu priliku. Da, da vratite poverenje, budite zajedno. Još jednu priliku, znaš to, kako to zvuči, još jednu priliku, kao da ćemo da budemo zajedno, pa će on posle tri dana da kaže, je, znaš što, ipak ti ne vjerujem, ajde odjebi. To tako zvuči kad ti to tako kažeš. Još jednu priliku. Pa ne, na to što ti kažeš da će da raskinete. Pa oče, ja znam, ja ga poznajem u tu vešću. Pa onda, okej, okay, raskinite onda. Ja ne raskidam, on je raskinuo. Dobro, neka raskine, čovjek i to je to, šta sad? Ako ti tako misliš. Šta sad? Ništa. Super sve. Nisi ni prvo ni posljednja koja će biti ostavljena ili ostavljena. Ma daj bre, beži tamo. Nosi se sa time. Neću! Nećeš. Ušla sam ovdje zbog toga, neću sigurno da ostavim ovdje ako nemam njega. Kraj priče, bre. Dobro, kako se ušla, tako izađu. Naravno. Izaći ću, neće me Bog zaustaviti, bre. Kako će da izađeš? Da me neko ostavlja posle godinu i po dana zato što sam slagala jednu situaciju. Koja nema veze, ništa ne menja tok naše ljubavi i veze. Nema veze s mozgom. Nego se ovi javljaju iz poljašnjeg sveta, šta, evo šta su oni sad dobili, evo šta. Kao uništili ste mi vecu, šta, bravo, wow, evo, sad se sad bolje osjećaju. Smeju ti se. Pa smeju mi se, pa kako su to ljudi? Pa smeju ti se, umesto se uzdigneš u situacije. Pa kako su to ljudi, bravo, gde živim, ja u kom svetu živim? Umesto da se uzdigneš, kada boli te dupe, ideš dalje, ti plaši. Pa ne mogu da me boli dupe za osobu koju volim, dupe. Zbog osobe zbog koje sam ovdje ušli, sve sam ostavila napolje, ustrala sam sve. Kako da me boli dupe? I ni od mene, ni od mene, ne znam. Drug, dva dana veza, ne znam nije šta. Dobro, dešava se u vezi takve stvari, šta sad? Dešavaju se takve stvari u vezi. Još gore se stvari dešavaju. I ne vidim da ja to neki smak sveta. Jeste smak sveta, kad te ostavi dečko posle godinu i po dana zbog laži koju nisi dao da kažeš da ste reality, kraj priče. Jeste smak sveta, jeste. Za mene je smak sveta i kraj, nema, dalje, niko ne može da mi objasni da nije smak sveta, jeste. Al džabe, evo im sad, dobili to što su hteli, ja im neću biti ovde, bre, neće više imati mene u realitu i kraj. Ja ću na sve načine, neće ni provaliti da ću da odem, veruj mi, ne interesuje me ništa. Meni ne treba mi par u životu, bre. Ja bez ljubavi mogu da crknem samo. Sad ne možeš da odeš. Naravno, otkud ti znaš? Ne možeš sad odeš. Naravno da mogu. Sad ne možeš da odeš. Ja kad sam ti rekao da odeš, ti nisi otišao. Ne, kako mogu da odem? Ja kad sam rekao da odeš, ti nisi otišao. E sad nećeš otići. I te kako? Sad ću da gureš celo vreme priču. Nema šanse, bez Marka nema šanse. Dobro, izađi i pravi štetu, sve na sebe. Bez njega neću biti ovdje sigurno. Radi što hoću. Radi što hoću.
tebi. I nakon sama sve donosiš odluku. Niko ne slušaš, sama sve radiš, niko te nije tjelo da uđeš, sama si htjela, znači, to je to. Kad sam rekao da izađeš, ja sam znao da će biti ovakva situacija, ta me nisi slušala. Ja ne odustajem od svoje ljubavi, nikad u životu, nikada. Uvijek sam se borila za ljubav i uću se boriti. Kad mene moja ljubav ostavi, ja ću da odem i kraj priče. Neće ostati dan ovdje, veruj mi, neće me zustaviti Bog. A oni nek nastave slobodno samo. Jesam pomenuo da postoje dokazi, ali nikakva narkomanija i nikakvo lečenje, on je to nešto pomešao, vjerojatno je glasao čovjek, ne znam više šta priča, niti komu je šta rekao, ja to nikad nisam pomenuo, znači to prvo da kažem, drugo da kažem da Stefan Karić, ako sam ja imala to sa njim bez poljupca, to znači da je on bio tad i dalje u vezi sa devojkom, onda drugi argument za to ne postoji, ja neću ovdje da mene niko...